Trenutno se nalazite na 8. kilometru od Aleksinca, mesto je Subotinac. Ovo je fudbalski klub Moravica sa višegodišnjim uspešnim takmičenjem u zonskom rangu takmičenja. U ovaj klub volimo prvenstveno što smo odavde, znači svi smo odavde iz sela i taj klub je za nas svetinja. Prognoze rezultata su 5-1 za Moravicu. I evo ga, dodeljeni dribla je još jedan ljuti teren, veliki derbi opštinske lige Aleksinac. Tako je, igraju Moravica iz Subotinca protiv Borca iz Trnjana. Tako je, oba tima imaju isti broj bodova, prvi i drugi na tabeli, 5 pobjeda, jedna izgubljena. Ovde su Aleksinački rudnici, iza nas je Bovansko jezero i put ka Sokobanji, tu je Aleksinac. Sve je spremno za derbi, tu je i kišobran. Pristižu navijači raznim prevoznim sredstvima. Tu su i drva, teče se, hvala Bogu. Sve je spremno za grejnu sezonu. Zdravo. Zdravo. Ja dari se bre, majmun. Da se majmun nešto što je. Milunović pokazuje zašto. Dvadesetica. Da, 20 Milunović. Ne časi oni časa. Opravdava ulogu prvog favorita za strelca u ovoj utakmici. Teren je u katastrofalnom stanju, a? Pa, ja mislim da je to zamka za goste iz Trnjana. Pa, opština nam ugasila vodu, to je. Što? Pa, ne znam što. Naučnici. Dok je bila voda, bio je možda među dva terena u opštinu. A sad je bez vode? Pa, nema, vidiš, da pobelelo sve, brate. A šta je ovo što raste još? Tu? Pa, koro, brate. E, sad, možda je prednost ovih suvih terena što nema krtičnjaka. Da. Sve da, ima svoje. Ja, hoćeš salatu, hoćeš krtice. Pritisak domaćina. Ovo je derbi čitavog prvenstva. Jer obe ekipe imaju po 4 pobede i po 5 pobede po porazu. A i ujedno su i najbolje ekipe, naša i njihova. Mi sad ulazimo u špic forme i nadam se sigurno i pobede. Pa evo problema. Ko je za, Messi, da? Za domaćina. Ne može Messi da stigne. A dobar je Messi, brate. Bez faula. Bez. Mi smo fudbalski klub Borac iz Trnjana. Radi se o dve prvoplasirane ekipe naše lige. Ulog je veliki, može biti samo jedan pobednik. Propuštena lopta, volej. Ništa, odbitak gola. Ja sam vezni red. U prvom si sastavio. Danas nisam, ali ja se nadam da ću da budem kec u rukavu mladom treneru. Nije loša tribina na Strnjici. Nije, nije. A ima i rezervi na obe klupe, ovo moramo da pohvalimo. Pa ozbiljan pristup derbiju. Znaš šta mi se dopada, brate? Šta? Stolica za delegata. Ja podržavam kad se trpezarijska stolica donese na stadion, to je respekt. E, sad je Miletić u akciji, evo ga, probija Miletić. E, da li je penal ovo? Pritisak. Šta je sad? A, nije penal, brate, ali bio van, penal. Van 16 je bilo. Ali bio penal, ali može VAR ovo da vrati, brate. Ceo metar bio unutra. Ceo metar je bio unutra. A bio penal, a? A šta mislite, da u VAR sobu kontaktiramo? Nema ništa od VAR. To vi mislite? Ma imamo mi u režiji VAR sobu. Ajmo režije, VAR. Kube? Nije, nije. Nije, nije. Ko izvodi ovo? Milunović u gol, a? Ide. Boks ogoman, odlično. Korner. Feri korektna igra, sa što manje startova, sa što manje faulova i što se kaže neka bolje pobedi. Ja se iskreno nadam FK Borac. Kao bre, brate, lag bi! Dajte vodu nešto da je. Ja vratim da li moguće mu. Po sam su mišli. A čiji ste vi navijači? Po Jubemlinga navijamo i za nije drugi, samo se potepaju. Samo da se potepaju. A ko je lakaj gurnoga, šta sereš me više?
Evo, to pa se nereš, be, pa se razmišljajte u stavu. Ajde, be, ti, be, pa ne izvodi, be, dečko, pao tu sad. Šta da glumiš, be, pa ti sad mi daš kartu? Zašto mi daš kartu? Možda nećeš te smišljati, jel to pominjem? Jel to pominjem, nećeš da smišljati? Pa šta, šta radim, bre, kažem, kurnoga, šta radim? Ajde, be, ne sjedi, be, cilu. Pa tjeraj se. Pa sve stjeraj, be, šta će mi te, zašto će mi te? Zašto da mi stjeraš, be? Pa šta me opominješ, da vređam? Ajde, be, ne sjeri. Šta reći, ovo je služen crveni igra. Da, pa je, ali znaš kako ono sada ostane bez igrača, ono stvarno. Aco je preterao sa, smirili su ga njegovi s tim. Ma nisu ga smirili. Pa šta glumi, be? Ti be šebe, nemoj da kenjaš, be, brate. Dobro, be, Aco, čuti mi se, be, nemoj te kurac! Dođi, djavo, te upropačiš utegnicu sada, be. Sve lepo, fino, ti dižeš tenziju. Šta dižem tenziju, kažem po ruga. Dobro, be, Aco, dobro, be. Kažem i tvoj ti grafik. Ti si digao tenziju, svršim ti ga usta. Čekla će Milunović da se vrati u igru. Pa ne, imam predstavu, vidjet ćemo šta smo imali. Na šta je čudno, isto, što ima desetku nad šorcu, a na majici 20. Kako misliš da je to moguće? Pa, zato što vredi za dvojicu. Uff. Malo, se igra muški. Da, da, ne manjkaju želju, stvarno. Željko! Sljedeći put lakat mu ne bi. Dosta brutalan savjet, tribina. Konkretan savjet. Pa ne jedno što je bilo. Pa ništa, kaže, pipnuo ga je malo i on je pao, počeo da kuka. Hteo da valjda izvuče, ovaj već ima žuti. Da dobije još jedan. Sudija! Karton mu daj! Sudija! Karton! Ali napeta utakmica. A tenziju dizaju, biju, na silu oći nešto. Pa provocirao ovaj dečko jedan... kao nagazio ga igrač, ali nema ništa, neće pokaže gdje su mu kramponi, nema ništa. Lažu, igraju grubo mnogo. Sad će da šutira Milunović odavde. Evo, gledaj. Evo, za Miletića. Evo. Kakva akcija, Milunović, Miletić, pas. Iskusna akcija. Ide bakljada. Samo da ne padne čovjek. Dok je još atmosfera na nivou. Spor je, spor je. Pa dobro, ko je očekivao evo i lopte? Šta je s ovom bakljom? Ne znam. Malo, trokira. U posljednjim trenucima Miletić, Milunović, Osovina zavarila gol, domaćini vode 1-0. U nadoknadi vremena, da. Da. Šta drugo poželeti sem da i drugo poluvreme bude isto ovako. I da ne bude tepanja. Može da snimamo malo da nam date izjavu? Nemoj mene, ja ne znam ni padeži broj. A jel drži sudija utakmicu pod kontrolom i dalje? Pa drži, ali nešto zeza. Ali bit će bolje. Gde ga biješ, be, te kobe? Gde biješ, be? Gde biješ najboljeg igrača, be? Siso? Idite, pite mleko još da odrastete. Ajde, padni sad i kukaj, jao! Ajde, kukaj sad, zgazio me! Šta bre, a bre? Pičko jedna. Pa nije rekao jao. A da je rekao jao, bio bi žuti. Ajde. Ega, ovaj 13-ica opet te brate pije. Malo pre tu bio, sad opet. Bravo bre! Ajde, šta će sad da osudiš? Ajde, šta će sad da napraviš neku šemu, ono, znaš ono? Nezadovoljni su suđenjem tamo. Da. Lepše bilo prvo poluvreme, a? Pa, mnogo je vatre, mnogo žara, ispresecana igra, dosta faulova. Pani ga! Tvoj! Ugebem ti futbal! Pa juri ga sad, šta ga gledaš? Ajde, šut, ajde, Ugo! Rvanje, a! Žuć, zasluženi žuć. Njega stiče, kao karton ti izvadiš, a? Messi izvodi sve aute. Messi, a? A mora kosicu prvo da namesti, a? Pa, kao i pravi Messi. Ubacio on ovo na peterac. Isto je otišla preko. Ovo je ono kad se... Ova ide preko žica. Otišla u trenjiku. Ulazi veterinar, konačno. Ulazi veterinar, a? Da, evo.
drl, beli vet. Viš kako raspoređuje odmah, veterinarski. Ne! Jo, plemen gira! I pred sam kraj utakmice, ni manje ni više nego izjednačenje. Koga je dao? Aleksa. Aleksa ga je dao, a doktor asistencija. Šef, sad ima da leži tu do kraja. Pravi se mrtav! Vidim, stavio je ruke iza glave, ono, ko na plaži. Još je dao šefu i da legne. Krenulo je da se leži na sve strane. Da. Idemo, sudija nema nameru da okonča ovu utakmicu. Dok ne padne mrak. Ovo je 6 minuta već. Pa to je kao bilo na svetskom prvenstvu, znaš, da su produžavali. Da nema zezna. A ne, Srbe! A više slave gosti. Da, a? Pa kako da ne. I utakmica u Subotincu se završila, znači, borac. Nerešeno, tako je, podela bodova, 1-1, gosti su zadovoljniji, može se reći, jer su gubili do pred sam kraj i na kraju, posle ulaska veterinara i njegove asistencije, stižu do izjednačenja. Asistent kod izjednačujućeg gola, doktor Beli Vec. Tako je, vidite ipak da trener čuva kecu rukavu, tako da kad je najteže, tu sam ja. Svaka čast domaćinu. Bili su odlični. Bila je dobra utakmica. Zadovoljni su, jeste. Ali opet prijateljska, sve u granicama normale. Šta ti je rekao trener? Da. Biraj, ili asistenciju ili gol, jedan od ta dva mora da uradiš. Ja rekao, lakše mi asistencija, kaže, ajde. Ja sad šta da radim? Da je rekao gol, ja bih dao gol, ovako nemam prava se ljuti, dečko. Dodajne driblaj vas pozdravlja sa terena Škriljac u Subotincu pokraj Aleksinca.